Ljudi, šta se radi kod nas? Ništa ne radi, nego snimamo novi klip. Evo nas u drugom desktop tutorialu. A u ovom tutorialu ću vam pokazati kako skinuti i opet ću vam da se ne veze, kako skinuti i ubaciti cheat u Minecraft. Znači kako ga skinuti prvo, pa poslije kako ga ubaciti. Znači evo, sad ćemo to u ovom klipu pokazati. Znači prvo, odite neku stranicu, na primjer bilo gde. Sad ću da nađem neku stranicu pa ćemo da isečemo ovdje. Hvala! I evo ljudi, ovaj link od Huzunija će biti u deskripciji. Znači ovaj je ovdje link, taj. I sada vi samo, znači ovaj, ja gledaj reklamu, nema veze. Znači taj Huzuni ima Optifine mod, znači što znači da kad igrate moći ćete da samo, na primjer ako je na CTRL, a tu se brzo trče, vi vidite na daljinu, znači vi ćete samo uključiti sprint, da vam stalno sprinta i to je to. Znači taj link će biti u deskripciji, ovako, da ga odmah kopiramo. I gledajte, i sada ljudi, ovdje, znači ja ću vam samo pokazati za ovaj cheat. Znači vi možete bilo koji cheat da skidate, znači bilo koji Kronos, Huzuni, Henon, gde znam više cheatove, ne znam ni ja. Sada kliknete ovdje download, čekaj, ova reklama. Znači i ovdje će polako početi da vam se skida, znači tu dole. Ako imate Google Chrome onda će gore, znači bilo koji pretraživač vam treba. Onda ljudi, ako imate WinRAR, bit će vam knjižice ovako kao što je meni. Ako nemate WinRAR, znači dobit ćete običnu fasciklu, znači ovako, obično ovako fasciklu. Čekaj, ovdje isključimo. Znači ovako običnu fasciklu. Ovako, sad ću vam napraviti ovako fasciklu, ovako. I pisat će vam Huzuni i sad verzija. Udari u mikrofon, nema veze. Sada polako se ovdje skida. Ajde, ovdje ćemo iseći da ne čekate dugo. I evo ljudi, učitalo se, znači ovako, i sada ovako spustite malo net, prebacite ovo na vaš desktop i posle toga vam net neće biti potreban. Znači rekao sam već jedan put, sada ću još jedan put. Ako imate WinRAR, znači bilo koji 32 bit, 64 bit, nije bitno. Znači dobit ćete ovako knjižice i kada uđete unutra imat ćete ovako, sada ćete da vidite, samo da se učitam. Ajde, učitaj se, znači ovako, ovo isključim, znači ovako ćete dobiti i unutra imat ćete ovo, to je to. Ako nemate, znači dobit ćete ovako običnu fasciklu i pisat će vam Huzuni, Optifine ili koji već imate cheat, ne znam ni ja. I gledajte, sljedeće što vam treba, znači kucate ovako posto, ovako tu dole posto, ili lakši način je, znači gledajte, kliknete ovo, znači vidite gde, evo pokazat ću ovako, vidite gde je ovaj CTRL, pa pored njega ovo, znači to držite i kliknete R i otvorit će vam se run ili ti pokreni. Vi sada ovdje ćete kucati ovako posto, znači to vam je shift držite i kliknete na broj 5, kucate app data posto i idete u redu ili ok, zavisi šta vam piše. Onda idete .minecraft, to vam je prvo, ili ako nekom je promijenjeno onda će biti zadnje. Idete .minecraft i dobit ćete ovako, znači tu ćete imati assistance, bean, config, crash reports, Huzuni, Kronos, libin, libraries, logs, Minecraft launcher, mod, resource pack,
resource saves, screenshot, server resource pack, shader specs, stats, texture spec, mp cache, ne znam da li sam rekao to, što? Čekaj Vanja, smiri se. Nemoj bagovati više u ovoj epizodi. Znači texture spec, mp, chats, ne znam kako se to kaže dobro, versions, Weebcraft i Heno. Znači gledajte, nećete dobiti Huzuni, Kronos, Heno, Webcraft i možda ovo nećete dobiti, ovo, mods, logos i ovo i to je to. Znači gledajte, i sada treba da nađete version. Znači kada uđete u version, znači imat ćete ovako, dobit ćete ovako jedan folder. Sada šta treba, ovako malo pomerite i uđete u Huzuni. Znači vidite, sada prekopirate i dobit ćete ovako. Sada ćemo vidjeti da li radi. Ako ne radi, ima još jedan način. Ajde, ovdje ćemo izaći dok se uključi Minecraft, pa ćemo doći ponovo. Evo ga ljudi, učito nam se Minecraft i sada vidite, znači, ali potrebno je da imate ili Minecraft ili Mineshafter. Znači ostavit ću vam link od Mineshaftera i ostavit ću vam uputstvo šta sve trebate da radite da bi skinuli Mineshafter. A Minecraft možete skinuti preko torrenta ili nekog drugog programa, zavisi od tih drugih programa. I sada, na primjer, loginujete se. Ja ću sada ovdje iseći da ne bi vidjeti moj log, to jest usred. I evo, ja sam se loginovao i ući ćete ovdje relays, znači kada se loginujete imat ćete ovako Minecraft. Ako dobijete pravi Minecraft imat ćete ovako. Vidi kako laga, vrati. Laga! Dobro, znači dobit ćete ovako. Ako nemate pravi Minecraft, dobit ćete tu nešto kao da idete na new profile. Ako imate Mineshafter, idete new profile i onda nađete verziju. Znači to može i ovdje, valjda, ja barem mislim. Jeste, ali mi nećemo sada tako. Znači gledajte, jebem ti sve, ka mora da psujem. Znači idete ovako, version, pisat će vam version. Da vidim da li sam uključio mikrofon, jesam. Znači version, tu kliknete i sada nađete tu Huzuni, normalno. Znači ako vam je, evo ga Huzuni, našli smo ga, to je to. Evo ga Minecraft. Znači ako nađete taj Huzuni, kliknete na njega i samo će vam se automatski Minecraft prebaciti u tu verziju koju ste skinuli Huzunija ili bilo kog čita Kronosa, Henona, Rubix, Huzuni, ne znam nijako je već. Ima i pisat će ovako Red to play Minecraft Huzuni ili ti Kronos ili ti Rubix ili koji čit imate, da ne ponavljam 100 puta. Pa sada verzija 1.7.2 ili 1.7.5 ili 1.7.10 ili 1.8 i ne znam ni ja. I samo ćete ići play. Ajde, mi ćemo ovdje iseći dok se Minecraft ne učita. Evo ga, Minecraft nam se učito. I sada, dobit ćete ovako ako skinete onu verziju kao što sam ja skinuo Huzuni 1.7.2 Optifine, znači ovako ćete dobiti. Ako niste tu verziju skinuli, dobit ćete nekako drugačije. Znači sve zavisi od verzije. Naprimer, ako skinete Henon, drugačije će vam izaći, znači, ali uvek će vam pisati ovako cheat, znači taj cheat ili ti hack. Sada vi idete na vaš bilo koji svet, ovaj ćemo izbrisati, a na primjer na ovaj svet. I sada, čekaj kako, da sad treba da isključimo ovo, čekaj to se isključi, wireframe, tako i bridge. Dobro, vidite, znači sada je mrak. I gledajte, sada vi idete ovako
Znači, kliknete ESC, idete Huzuni i sada ćete tu dobiti ovako. Znači, možete da kliknete da dobijete Old School, to vam je najbolje. Znači, ovdje kada kliknete trebate da nađete Old School, tako. Sada, to ništa dalje ne dirate. Znači, i sada ćete dobiti ovako sa strane, na primjer X-Ray, znači imate X-Ray. Dalje, na primjer Auto Havertz, to ne znam šta je, ali nije ni bitno, vi to sami proverite, a za ovu verziju je tako, znači gledajte, a ako tako odlučite da nećete da stavite Old School na Huzuni ili bilo koju drugu, onda kliknite, znači ovaj Shift, čekajte da može i ovaj, ne može, znači kliknete ovaj Shift ovde, nadam se da se dobro vidi, tu kliknete, evo sad sam ja moram da pauziram, znači tu kliknete, izaći će vam ovako. I sada vi imate ovde Kilaura Speed, Kilaura Rage, Nuker, tako dalje, to neću vam objašnjavati i to znači da vam cheat radi. I to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidao ovaj klip, ostavite like, share i komentar. Znači, ostavite bilo koji komentar, pitajte me ako vam nešto ne radi i vidimo se u sledećem klipu. I samo da vam kažem, slobodno komentarišite ona 2 klipa što smo snimili, ocenjivanje Steva i ocenjivanje Hensove kuće u komentarima od 1 do 10. Znači to. A evo, ako taj način ne radi, znači da ga ubacite ovako, ovo da kopirate, onda samo kopirate celo ovako. Znači ovo sve ovako kopirate u onaj update. Znači to je to što se tiče ovog klipa. Znači, nadam se da vam sam pomogao. Ako vam se svidio klip, ostavite like, share i komentar i ja ću vam ostaviti sve linkove dole u deskripciji što su vam potrebni za ovo i do sledećeg klipa. Bye.